dobry. A nie wiem, tak mam brać na prawo. Dodać. Nie, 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 pola kila. Ne, lepši, baš to manje. Imaju i od pola, imaju i veći, imaju 600-700 grama. Pa ima, veći ima, manji ima. Hvala. Nego samo da se adaptiraju. Hoće, hoće, hoće. Pa si tamo malo levo. A? Malo tamo. Malo levo. Tamo je malo i dupe. Ovdje, a? A možda je zagazio nikto, a? Ajmo gore. I to? Samo da ne rade vile. Viš da neće da idu, a? Dobro, hoće, ali treba će im puno vremena, mora malo se samo. Pa dobro, sad će... Da, ima i kivaši, moji komadi. No lepe, evo pogledaj. Ovo vrete na organik. Daj bre, daj sljedeću. Ništa što lepe. Kad bi došli tako na takmičenje. Da. Da, stvarno, ajde malo da ih raširimo. Evo, kreću po vas. Ne, sa kje odmah dubini, odmah ću dovodu. Dole. Dole. Pošto li možete? Nego dubli vod. Dubli vod. Ovo, dobro. Ovo, dubli vod. Ovo, dubli. Pusti ga dole, uzmi, pusti jednog u vodu. Dođi, požuri, uzmi ja jednog. Kako kažem, ima i... Pusti ga tamo, koji čak. Hoćeš ti jednog. Aj, pusti. Aj, ću. Aaa, ne to, ne. E, je, ne. Pusti, nemoj da vidiš samo da napraviš. Evo, evo, buškama se. Igore, Igore, dođi. Ovo je mrtav? To je mrtav, vrati ga. E, majke, ne mogu vrati da mu gravi. To je onaj što je stajao tamo. Pored kopa. Mrtav, vrati ga. A, taj je mrtav odavno. Ne staje. Dakle, besio se taj. Nek daju drugom. Ovo je mrtav.
i po neki veći. Snimano, snimano, evo. Ne hvala, ja idem na kuću. Ne, sad ni tu da vidiš. Sad će da vidimo. Dobro. Sad će da kreće. Zdravo, Rokiru, ja. Zdravo, stavljamo prijatelju. Pa, ćao. Kažu da su pustili nekog kuća. Kaj gledaj? Evo da i sad dođe. Evo sad. Možda, pa ima... Uki po meri su. Ono je zabranje, ali šta sad je? To je rekao. Ne znam. Hvala.